Ćao, ideš opet na Mare Buff, što opet radimo još jedan klip, u pitanju naravno opet tutoriali za grafičke kartice, negdje nastavljamo to pa ćemo malo dubacimo drugi serijal kao što sam obećao, nije im bilo baš dugo, ali jednostavno imao sam nekih obaveza, tako da me zamjerite, a i gledao sam dva velika turnira u Counter Strike, nadam se da ste i vi gledali, ko voli Counter, verovatno je gledao, samo da čekajte, pomerim, zato mi to oduzelo mnogo vremena. Nisam teo da gledam to Counter, izvinjam se, ali nisam teo, ali jednostavno mnogo su dobri bili mečevi. A imao sam obaveza, pa privatno, tako da, nebitno. U suštini, evo ga moj kanal, ako ćete se subscribe-ite se, lajkujte, nebitno šta god. Posljednji serija koju smo radili je grafičke kartice od 300 do 400 evra. Sad idemo, mislim da treba da idemo od 400 pa do 1000 evra, ali to se neće desiti. Možda će se desiti, verovatno će se desiti, pošto neće da idemo 400, 500, 500 do 1000. Znači da li sam tako radio, da sam radio 400 do 1000, jeste 400 do 1000. Tako da definitivno od 400 do 1000 na naravno kupujem prodajem sajtu Legende, tako da sve što je potrebno znate već šta je potrebno, da sačuvate bilo koju pretragu koju tražite u ovaj adresar ovdje, u sačuvane pretrage i to je to, jednostavno da vam olakšate sebi biznis. Tako da mi idemo ovako od, ja već imam započeo od 400 do 1000 evra, to sam već odavno rekao kako da radite. Imamo čak 793 grafičke kartice, naravno pola ovih je duplirano, tako da otprilike to je to. Možda krenemo odmah klipu, što će trajati klip preko 10 minuta. Tražimo ili da prodamo grafičku ili da zaradimo ili da za sebe zadržimo, što bi se rekli, pa tako da možda krenemo odmah. Za sada ovdje prva stranica, koliko ja mogu da vidim, nema ništa. Ova 3090, gdje je ona bila? 3080 Ti je dobra, ali ne bi ja uzeo za ovu cenu mail, nego bi preskočio i išao bi dalje. Već ovdje ima i 3090. U 7600 XT nikada nemoj kupiti ovu grafičku. Ovo sam se jednom zajebao bio da kupim. Legende, verujte mi, slabije je, ona je u ranku kao 3060. Eto, da se iskreno, da se nalažemo u tom ranku, tako da ne preporučujem da uzimate 7600 seriju tu, nego idete iznad seriju, znači iznad te serije pa naviše, znači do 7900. XTX, nebitno, ali ajde, idemo dalje. Ujebote, šta je bro? Evo vidite, doplirao oglase, znači ovo sa oglas je oko koja slike početna koja s interneta, ne kupujte to. To je, znači, bukvalno su prodavci kojih ne zanimaju, znači nisu se interesuju svoje oglase, samo da čisto objavite oglase, znači očigledno da nema više slika sem te. Tako, naravno, jedna slika i to, ti kao će da prodaš taj proizvod, pa neće ga prodati sve nikad. Što bre 27 stranica, šta je ovo? Čekaj da odmah, zato i 27 stranica zbog ovih budala, moram opet da uradim to, ne vredi. A i tebe ćemo isto, da ne bi bilo 27, treba bude 15, gledajte sad ovo. 793, opa, koliko će sad biti? 574, da ste vidjeli ovo. I što bi ja gledao 300 stranica bez potrebe, šta je ovaj? Dobro, da ovdje testiram ovdje kod još PowerTech, znaš kako mene zanimaš ti prijatelju, ti PowerTech. Gledam je 30 stranica za džebe zveze, 350, ovaj po 200 oglasa ima, brate mili. Čekaj da imaš neko da ih skinem odmah, da ih poskidam inkom, ovaj ću dostavim pošto su jako dobri likovi. S njima sam sređivao, brate, znači bukvalno novom Beogradu, znači razbiju sve što kažu, to je sve novo. Tako da, ajde mi da nastavimo dalje. Sad već može da se radi, jel tako, Legende? Vidite ovo, 6900 XT, je li ovo moguće? Što je s ovom grafičkom? Što kaže, Safir Radeon, vrlo malo korišćen, u odličnom stanju. Kartica je testirana i 100% ispravna. Nikad nije bila otvorena. Rezultati testa su slikama originalno pakovanje. Da vidimo. Ovo treba koristiti 3 osmopinca, verovatno. Ne, 2 osmopinca i 1 šestopinac, dobro. Zašto je to taj model? Safir Nitro plus, dobro je. Koliko? 4, ovo za 4K jeste 16 giga. Mislim za 4K, možeš misliti onda. Ovo je za sad best buy za ovu cenu, tako da nju ćemo da zapratimo za 400 evra, 403 izvinjam se. Tako da idemo dalje, da vidimo šta još možda se nađe za ovu cenu. Mislim da je ovdje već, šta je ovo, 6900 XT, Red Devil, i ovo isto je jako dobar model, da ne ulazimo, da vidimo, evo kontakt, pa ko će 457 možda kupi, evo broj telefona, sa kutijom. Ove već grafičke su ogromne Legende, vidio sam ja kakve su, znači bukvalno su, treba vam onaj stand, inače iskrit će vam i matičnu, i kućište, šanse. Matičnu će vam iskriviti sigurno, ako nemate taj stand. Bukvalno, iskrivit ćete i grafičku, naravno. Tako da, 2 u 1 ćete dobiti. 2 u 1. Šanse. Idemo dalje. Vidio je 24 GB GDR 5X, dobro. Nvidia Quattro P6000, ne bi ti uzeo to nikad u životu. To nije za gaming realno, tako da ajde, idemo dalje. Nećemo.
Znači vidjeli ste malo 27 stranica, sad ima 12, tako da morate da, kad tražite na oglasima da isključite, ovo vidjeli ste kako da isključite, ali primjer uzmete ovog, BS Pazar, ignorišite sve oglase i to traje mjesec dana, do kraja mjeseca i poslije toga se vraća opet, tako opet mora raditi. Tako da je to, smanjili smo još, sad zvanično ima 213, a bilo je skoro 800 oglasa, vidjeli ste. Sve su duplirani ili ti onaj likovi koji kao rade, prodaju grafički, a nema pola na stanju, nema, nego kao to stavio i održava tu samo stranicu. Ajde, nebitno, nećemo o tome. Idemo dalje, 3090, evo je. Kao što sam rekao, 3090, ovo je batajnici, Radna granica je 3 dana, moguće lično prizvanje i proba u batajnici, kao i slanje brzom poštom. Dobro, da ima 30, ovo mi se meni grafičke, ako se viđeš, ko koristi? 2 pinca samo, on me zajebavaš. Brate, dobro je to. Zato ova kida, bat. Ujebote. 50 Extreme, dobra, ajde, 3090, super. Tu i dalje jaka grafička, mnogo jaka grafička legenda. Ja sam imao kratko vreme, 2-3 dana. Znači, igrao sam bukvalno Counter-Strike, uživo sam bukvalno. Ali jebi ga, procesor mi je malo slab, moram procesor da menjam. Ali o tom potom. Evo još jedna 3090 MSI-eva, ona je bolja naravno za to koje, da se ne lažemo. Evo još jedan RTX 3. Ovo je sve lik ima. Dobro, 3090, ovo je gnezdo 3090. Znači, našli smo 3 od 24 GB su sve naravno. Ne ono, pitate takve gluposti. Idemo dalje, 3090 ASO, ovo mi čak i najlepše. A vidite ovu cenu, 510 i 520. Pa dobro, ajde, stavit ćemo te. Ovdje već treba da dođe 40. serija. Znači, 4070D, ona. Evo je, 12 giga, dobro. Šta kaže za testove? Dove Stefan, dobro. Nije nešto, ne bih ja to. Bolje ti ja i da se uzme, ali ajde idemo dalje. 3090 Ultra. Ultra stavi. Ne postoji 3090 Ultra prijatelj, nego 3090. 30, kako glupo. Mislim, nešto pokušao lika, ne znam šta pokušao. Idemo dalje, 3090 i dalje se drži, 550 EU. Evo men, pa ne bi ti uzeo ovu, imam 8 vrsta ispod tebe i jeftinije i kvalitetniji su modeli. Tako da evo ga opet ovo je, sad čekaj da ga, ne, to je Imkom. Odmah bi ga banuo. 7900 GR, ne bi ti uzeo to u životu, radimo šta kaže ovaj Power Cooler. Samo testrena kaže, dobro. A gdje ti testuju ako je to samo 11 godina ga ne dava, ajde, ćao. Izvinja se, nas mi nešto. Da imamo koji rezultat ima ovu 7900, nikad nisam imao. A dobro, na hajk, brate, mili, ova ti grafička nije za hajk. Ova ti grafička, bato moje, za 2K gaminge, ako ne i 4K možda izvuče, tako, da dam. Ali 2K, da kažemo, ne bi uzeo nikako. Tako da ne, idemo dalje, imamo još 4 stranice za sada. Što bi se rekao, čak dolazi mi neka obavještenja iz YouTube-a, no thank you. Ovdje već nisam našao ništa specijalno. Sem 3090, ona cena je bila najbolja za sada, one prve dve. Njih bi uzeo prvo. I evo prvo 4070 palitova, 4070 Ti palitova, da, Rakovica, ovo je isti lik koji radi, dobro. Ovo je na 4K optimizacija 17000, no, 160 fps, max minimum 107 fps, 12 giga. Ne znam je bio nikad. Evo i crtani neki. A dobro, mislim, palitova nije loša, realno. DLSS 3, dobro, ray tracing. Ne znam. Koliko koristili smo pinca? Ne, seriji. 2600 pinca ili ti... Dobro, ajde. 1200 pinac, mislim, mogu zapratim, ali nešto mi ovo... Ajde, zapratit ćemo, ajde, nebitno. Podrška za Voju, ali ne bi uzeo, realno ne bi uzeo nikako ovo. Ne preporučujem, bukvalno. Za ovu cenu se ne isplati, realno. 7900 XT, ovo je već, ok. 20 giga, da vidimo šta kaže, nema testa, šta kaže, ne korišćujem ponovno. Zanimljiva situacija. Brzo, slična cena ide ti i 9000 serija, tako da više nisi popularan. Tako da to je to, 7900 XT. Mada vidiš, čekaj sekundu samo, molim te. Ovo je Sapphire Nitro, dobro, ne jače jebi ga.
Rezultati su ok, na Extreme uradio, dobro. Na high, a opet staje na high 37.000, brate, ne radi se na high. Ova ti grafička nije za high, brate. Dobro, ajde, 20 giga. Zaplatit ćemo te. Sad kad bi pitali zašto nisam zapratio ovo, zašto ovo ne znam, ovo je mislim, ajde, Phantom Gaming. Možemo i nju zapratiti, ali ne bi uzimao ovo. Ovo čisto, ovo je jedno kad bi birao od ove dve, izubio ovo, zašto je novo, jebi ga. Ako je tako, kao što kažem, ne korišćem polovno. Realno, što je bolu Asrokovu ili ovu bre. Safirovu jeste, Safira možda malo malkice jača, ali bro, ovo je novo. Je tako? Ovo je novo, jebi ga. Ali 635 eura, brate, zjebi me. Evo i opet ovdje nova, tako da nema više. Jer sad treba krene 9000 serija, evo kao što sam mi rekao, 9000 serija, znači za istu cenu 7900 XT ili 9070, pa bato. Da se ne lažemo, 9070. Šta kaže, novo fiskalni račun 3 godine garancije kod prodavaca u Beogradu. Kad je se kupljeno u monitor sistemu deo, dobro, to je super. Nenade. U Zemunu je lik, evo broj telefona, pa ko će da poruči. Znači 9071, ova se isplati, bate. 9070, jer ona je jača od 5070, da se ne razumemo, a 5070 skuplje od nje dosta. 5070 da nađete na oglasima ovdje, nećete. Evo sad ćete do 1000 dana neće naći nijednu koja valja. Verovatno. Tako da zato sam izabrao ovaj model od 400 do 1000 eura da se vidi da definitivno AMD grafička kartica sada, pošto tiče kupovine cene, kvaliteta cene, najbolja. Bolja od Nvidia naravno. Tako da nema da sad ništa, da su sve slike sa interneta. Dobro, evo 50 prvo. Uj, bude što su pale cene ovoliko. Halo? Evo i ovdje 50-70, ali 50-70 niko ti više neće kupiti za tu cenu. 700 eura. 46 Ti. To u suštini ovo je prva 50-70, tako? Da. Dobro, znači cena nije ista kao naglasio. Mrš, đubre jedno. Šta poslušaš onda tu cenu kad nije to ta cena, a? Jel tako legende? Koliko snima već? 20 minuta, brzo će se završi, jebi ga. Mislim, mi ne treba klipuju, treba mnogo dugo, ali to 56 Artus Master DLSS 4 nova. Vlada. Lula, po ti kućište, brate. Vidi ovo. Vidi ga pičkaču. Nije pičkaču. Asusova, da ogivajte, dobro. Šta kaže? Ok, ali ipak prednost ima definitivno 9070. Jedino, ovo nisam više evo još jedan. Evo XT. 9070 XT 755, ovo je dobro, brate. Ako je to ta cena kao što piše, 5070 ne. Jebi ga. No. Idemo dalje. Nema. Dobro, sad već je bila malo testna situacija što se tiče tih grafičkih. Jer jednostavno ne može da ovaj bre, iskreno, ne može se uporedi sa Nvidiom, sa AMD-om. Ovo da XT za 855 eura. Pa dobro, već nisi više Best Buy nikako. Tako da definitivno 9070 je sad trenutno najbolji Best Buy grafičke kartice koje možda kupite i da budete bili narednih 3 do 5 godina, 3 godina minimum. Eto. Da ne mora da menjate, tako da ono. Šta kaže ovaj video, ima 16 grafička, šta kaže, RX 7900 XT, može zamena. Čekaj, brate, koliko ti imaš grafičke, samo da te pitam, Davidove. Ne prodajem nešto što nije prošlo više časovne testove. Pa vidite veliko ovo majmuna. Čekaj, on će testirati grafičko više časovno u nekim testovima. Dobro, to razume gaming. Ne, nemoj. Zadrži ti tu 7900 XT. On 7900 XT prodaje za 1050 eura. Ma to. Neće prodati nikad. Jesi ušao u cenu koju ne pripada više toj grafička. I to je to. Nema više ništa. Sad izašlo ovdje ništa. Sad ću ovdje pretkraj pratim. Idemo kao kompjuter i desktop. Grafički, da ima šta smo našli. Jeftinije. Prva je Safirova Nitro Plus 6900 XT za 430 eura, dobro. Onda ide Red Devil RX 6900 XT opet za 450 eura, pa onda smo našli Best Buy trenutno, Zotakovu 3090 24 GB 500 eura, ja bi nju kupio kad bi bilo ove 3, mada i 6900 XT je jako dobra. Mislim da čak 6900 XT je jača od 3090, nisam siguran, a mislim da je jača, kao što je 6800 RX 6800 jača od 3080 i 3070 Ti. To je 3070 Ti, 3070 tu je negde.
a za ovo nisam siguran, ali to je ta cena. RTX 3090 MSI-ova 510 evra, pa onda ide na MSI-ova opet 3090 24 giga 510 evra, dva modela različita, mislim ili su iste slike, nisam siguran. Asusova RTX 3090 520 evra, RTX 3090 EVGA naravno 545 evra, RTX 4070 Ti prva palitova 615 evra, onda ide Phantom Gaming RX 7900 XT 20 giga 635 evra. I na kraju, RX 7900 XT 20 giga 635 evra, naravno Sapphire Pulse Nitro. Onda Saphirova Radeon RX 9070 Plus trenutno Best Buy, pored one 3090 ili 6900, po meni ja bi ovu birao. Ako imate viška novca, definitivno bi ovu. I vi ste mirni, znači imate i razne teste sa likovi radili, tako da Sapphire Radeon RX 9070, Sapphire Pulse naravno 650 evra i može zamjena, tako može nešto uraditi. I na kraju Sapphire Radeon RX 9070 XT 16 GB 755 evra. Legende, pa što se tiče grafičkih u ovoj ceni, imate jako dobre, tako da što se tiče ovog klipa to je bilo to. Vidimo sljedeći klipu i šta kaže negdje. Napišite mi u komentarima koji vi trenutno sada grafički imate, da li bi je menjali za neku jaču jednostavno, ili ako imate neku jaču da li bi menjali za neku slabiju ili bi prodavali. Tako da pišite u komentarima, možda i ja kupim. Tako, to je to. Buffer legende, buffer. Ćao.